I ća ljudi, dobrodošli na Dajhvan kanal. Danas smo tu sa još jednim videom. Moram da priznam da je ovo nama najzanimljiviji bukvalno video bio do sada i da nam se mnogo dopada ova tema, tako da ukoliko se dopadne i vama, obavezno nam pišite u komentarima. Naime, šta radimo? Uparujemo idealne kombinacije cipele i torbi, odnosno malo više se fokusiramo na neku tu zimsku obuću, pa ćete imati prilike više čizme, vidite. Da, prepostalo onako modno pravilo da morate da imate kajš, cipele i torbu u istoj boji. Danas to svakako nije tako, već možete da kombinujete sve i svašta što ćemo vam i pokazati danas. Prvo što ću vam pokazati jesu ove presavršene martinke. Ovo im je nešto novo u ponudi. Imate ovakve i crne sa nekim narandžastim detaljima, odnosno ovaj konac je u narandžastoj boji. On je dosta visok, što mi se generalno dopada, pogotovo sad u ovim zimskim kombinacijama kada se svi zatrontamo, vučemo 500 slojeva pa nas to odeće proguta i onda realno ko će da nosi štikle zimi i onda je ovo neka idealna zamena koja može, dakle cipela koja može da vas izduži, to je poenta svega. I ja sam ih kombinovala uz ovu slatku beškastu torbicu. Ja volim ove male torbice i ne znam, one su uvek nekako moj izbor. Dakle, evo da vidite zajedno u kombinaciji. Nije ista nijansa, ali smatram da se slažu i torbica ima zlatne detalje, nekako zlatni detalji mi idu sve živo. Ovaj, pa da, one su, nisu čisto bele, nego su prljavo bele, tako da malo i vuče na to kremkasto. Jeste, da. Inače, čizme su 5990 dinara, a torbica je 1990 dinara. Zatim, hajde ja sličnu priču da isfuram. Dakle, ovde imamo isto martinku, samo malo drugačiju. U proteklom videu sam vam pokazala još jednu martinku, ali ovde sada imamo ovaj debel ćorn, znači ta varijanta. I meni je ovo baš onako nekako bilo skroz rock'n'roll, pa sam se ja odlučila za torbicu u istu dalavu zonu. Mislim da se ovo slaže idealno i sviđa mi se kako se ovo srebro uklapa sa ovim belim koncem. Putrovane su iznutra, tako da idealne su recimo ako želite da obučete suknju neku ili neku recimo haljinicu, pa onda vam ne bude hladno, jer iskreno znam koliko je to važno. Cena torbice je 2.500 dinara, cena čizama je 6.000 dinara. Da, ono što sam htjela da kažem što je specifično kod moje i kod tvoje kombinacije, cipele su nam glatke, dakle nemaju nikakav utisnut print po sebi, dok torbice u jednom i drugom slučaju imaju neku teksturu i mislim da je to savršeno da se jednostavno lijepo uklapa. Ako nešto volim zimi da kombinujem, to su metalik boje i za njih se odlučujem zato što jednostavno idu u sve živo. Možda su mi nekada i bolja varijanta od crne, zato što nekako crno ipak ne možemo uz sve, a nekako ove srebrne možemo uz crno, uz jarke boje, uz neke pastelne. Ovo crno ne možemo uz sve, ne diraj mi crno, moje sve skoro crno. A crno i pink? Osim tako. To je neka naša. Interna fora što ne volimo crno i pink. Da. Uglavnom, ove martinke imate u bronzanoj i srebrnoj boji, ona će vam pokazati i srebrno koliko se ne vara. Dakle, klasična martinka koja ima tako lep sjaj i toliko lepu boju, ja sam prosto oduševljena i izgleda jako udobno. I njihova cena je 4.990 dinara, a uz njih, šta mi uz nju? Sve nije u ženskom rodu danas. A uz njih bih ukombinovala torbice koja takođe u nekim metalik bojama, međutim ova je dosta onako svetlija i ona je bronzana, ali svetlo bronzana dok je ova tamnija. Ali po sebi ima i druge boje kao što su siva i beškasta. Takođe na njoj postoji i ova pufnica koja se meni lično ne dopada, ali dobro, to vi možete da skinete. Evo, ako da vam pokažem lepše kombinacije, jednostavno mislim da ovo ide stvarno uz sve živo i da lepo osveži vaš outfit i cena torbice je 2490 dinara. To bi dobro došlo kao neka zamena za brown boju. Mislim, i za brown ništa, i za brown i za crnu. Da, slažem se. E, sada ću vam pokazati, jeste da je opet crno, ali toliko su mi bile lepe da nisam mogla da odolim. Isto jednu malo onako rock'n'roll varijantu martinki, ali ovo mi je više onako baš fancy. Zašto fancy? Zato što ima ove nitne po sebi. Ja mislim da su ovo iz Milica Pavlović kolekcije. Jeste. Imaju nitne po sebi i ja bih onda kombinovala i na malo elegantnije stvari, što da ne. To možemo, da, i na jednu i na drugu varijantu nekako.
ove koje sam pokazala malo pre bih kombinovala na nešto što je, da kažemo, tako za svaki dan, a ove bih čak mogla ono da iznesem uz neke večernje varijante. Odlučila sam se za lakovanu crnu torbicu koja je isto u printu, ali meni ova dva idu zajedno, iako je, mislim, ovo nije print, ali ga toliko ima da možemo da kažemo pa da skoro pa jeste. Njihova cena iznosi 5.500 dinara. Cena ove torbice je 2.000 dinara. Moja sledeća kombinacija za sve obožavaoce kombinovanja nekih boja koje možda na prvi pogled i nema nekog smisla. Dakle, imamo maslinasto zelene martinke. Sad sam provalila da vam konstantno pokazujem martinke, ali ipak je zima. Da. Prelepe su, izgledaju toliko kvalitetno da vam ja to ne mogu ni opisati. Ali čini mi se da cena opravdava ovu čizmu. Koštaju 6.990 dinara. Ali uz to bih ukombinovala lila torbicu, nekako suprotnosti koji se privlače. Samo je bitno naravno sada da pazite šta ćete da obučete, ali mislim da ove dve boje jedna uz drugu idu ono savršeno. Vama je torbica malo svetlija na kameru u odnosu nego što je uživo, ali... Ne znam koje primakneš malo više. Da, ne znam ovaj, ne. Ne, ne znam okay. Kako se vama čini, eto pišite pa mi dole. Pa bela nije sigurno jer ja sam u belom, evo da vidite. Da. Razumno. Pišite svakako kako vam se čini ova kombinacija. Rekla sam vam cenu čizama, a cena torbice je 1990 dinara. Za sve one koji ne vole ili ne mogu da budu u čizmama, odabrala sam jedan par onako koleđica i baletanki u jednom i mislim da je apsolutno ovo jedan savršen primjer kako možete ti izgledati u zimskim danima elegantno na kostu. Da približim, aha, evo sad vidite malo bolje, dakle one su lakovane. I mislim da su dosta tople iznutra, rekla bih da su kožne, ali mislim da je ovo stvarno idealna neka kombinacija koja se može nositi na posao. Uz to sam ukombinovala jednu pravu poslovnu torbu, neću da lažem, ali prosto nisam mogla da odolim. Meni ovo izgleda savršeno. Elegantno. Da, prvenstveno moćno. Da, skroz mi je onako blair walker. Da. E sada za one koji vole da se igraju i da kombinuju, ja bih recimo na ovo nosila i bele čarapice. Kratko, mislim bi to bio ekstra. Cena ovih baletenki je 3000 dinara, cena ove torbice je 2500. A sada kada si već kod martinki, neću ne vam brini, pokazati martinke, se. Ali ću vam pokazati varijaciju na temu jedne jako čizme za koja mi je poludeo ceo grad, odnosno ceo svijet. Ali ove su malo drugačije zato što imaju ovaj srebrni detalj po sebi koji im daje neku dozu elegancije, ali bez obzira na to, one su jako cool i ništa van toga. Mogu se kombinovati u sve živo, pošto su one onako ogromne, efektne, upadljive. Volim da vidim kombinaciju kad obučete nešto kratko, i onda ove čizme. I da li su vam gole noge ili recimo da imate crne čarape, to mi je još savršenije uz to. Ja planiram da ih uzmem za sebe i njihova cena je 5.990 dinara. E potom, uz to bih kombinovala ovu malu slatku torbicu. Njena cena je 1.990 dinara. Uglavnom crno-srebrna, tako da mi se savršeno uklapa uz ovaj detalj na čizmi, zato sam se i odlučila za nju, ali od svih torbica koje sam izabrala, pored ove, ova mi se najviše dopada. Sad ja sam htjela malo da se posvetim i mlađoj populaciji, to naravno ne mora da znači da neko stariji to ne može da nosi, ali nekako prosto kada sam ovo videla zamislila sam ono, ne znam, neku devojčicu u školi. Yes. Imamo ovde jedne srebrne martinke koje verovatno vama sada deluju belo. Da. Evo sad možete videti kako se presijavaju. Ali da su ipak srebrne boje. Da. Koje su fenomenalne i mislim da, recimo, kada su devojčice u pitanju, šta god, ali stvarno šta god da obuku na sebe uz ovu, da će se bez sebe. Nešto što ih zamišljam, uz one suknice od stila. Ja! Prelepo! Znači, ili to, ili neke šarene čarapice, što da ne. Mislim, meni lično se srebrna najviše slaže na roze boju, zato sam i izabrala roze ranac. Da. Jedna. Cena ovog ranca iznosi 3000 dinara. Cena ovih martinki iznosi 5000. Ali želela smo da vam pokažemo nešto što nismo do sada. Evo ti jedne. Ja, dakle... Ja sam ušle dobila, jel? Ne, ženske su sve.
žensko je? Ovo žensko? Ju, vidjela srca. Zapazila sam preslatke čarapice koje imaju Dajhvanu i realno što nas ima treba tokom zime jeste toplota. One deluju jako, jako udobno. Recimo, ove boje su mi fantastične, pogotovo kada ih kombinujete u stvari sa Martinkom, one se neće ni videti. Poenta da vam bude toplo, ali kada se izvete... Ali mogu malo i da se vide gore iznad, što su sve ove, mislim, osim ovih mojih prvih, sve su kratke, realno. Da. Da, ali kada se odete u goste, pa se izuzete imate slatke čarape. Naprimjer, ovde dakle, imate dva para i cena im je 790 dinara. I ovde imamo tri para, njihova cena iznosi 600 dinara. Ljudi, to je bilo sve za danas. Nadamo se da vam se dopao ovaj video, da ste uživali, da ste možda inspirisani i drago nam je da sam vam im pokazala što ima novo u Dajhvan radnjama. A mi se vidimo već u sljedećem videu. Do tada ljubimo vas puno. Ćao! Ćao!